Ručice crvene, padni, padni jabuko, ubraću te ja, a kad padneš, uhvatit ću te ja. Bravo! Bravo! Za našu decu ovde da imaju čim da se igraju. Uglavnom imamo dosta igračke, ali opet nam je dobro došlo kad nam donesete i kad se setu da dođu. Jer puno znači deci na odeljenju kad dođe neko da poseti decu i da donese ovako lepe poklone i neko obraduje. Svako ko je bolestan, on potrebuje neku posetu. Hvala.